I bog svima, dobrodošli u gameplay novi, to jest, pa nije to neki gameplay. Igrat ćemo miniklip, 8 pool, to jest biljar na miniklipu. Zapravo na fejsu, ali to je sve od miniklipa. Uglavnom, znate na šta mislim. Odigrat ćemo jednu, dvije runde, ovisi kako bude. I onda ćete vi odlučiti da li želite još tih ovakvih da igram. Uglavnom imamo ovaj spin and win 1 za odradit i dobili smo 250. Uj, parice. Parice. Uglavnom idemo igrat, nećemo ovu, stavit ćemo ovu da možemo dobiti, da možemo biti 100 plusu. Pošto sam na svom privatnom akauntu dosta spušio para, čisto tako na bacanje. I ovo nisam dugo igrao, tako da ne očekujte da sam neki pro. Uglavnom, šta je cilj za one koji ne znaju? Cilj je pobacati, prvo imate ovako slobodno pucanje. Ako popadaju neke loptice unutra, onda odabirete boju. I da, evo ga, kao na primjer ja sada. Znači mogu birati koju ću boju za sebe. Ajmo, praznit ćemo. I moram ja napucavat. Uglavnom, pobacite ovako prvo svoje i onda crno. I se to mora i ono napraviti. I onda nećemo ovu, ne možemo onu. Ali ćemo ovo, ajde. Ajde će da ovu kucamo. Onda možemo ovu sredinu. A šta kažete? Da napucamo. Da nam se vrati. To te ja pitam. Onda, možda možemo doći dole. Možemo vraga. Opa. Ide. Jao, skoro je ušla ona ljubičasta gore. Uglavnom, sad ima on svoje pucanje. To je sad je na redu. Uglavnom, ako vam se svidi ovo igranje, možda bi čak i nastavio ovako snimati ovaj 8 pool, pošto niko nije snimao, mislim još. Možda je, ali sam zaboravio. Mi imamo 3 loptice. Ovu, onu i onu. Ovo dobijemo ovako. Zatim, onu ćemo zeznut. To jest nećemo. Sad treba doći do ove. Smeta mi, sve mi smeta ovdje. Izbit ćemo je nekako. Zajebao sam se. To jest nisam ovdje, neće imati što baš igrati, će mu smetati moja žuta gore. Eto, on će smeđu. Nakon smeđe ima žutu. Ili zelenu, ili crvenu, ili ljubičastu. Uglavnom, da, u slučaju da nastavimo igrati, najvjerovatnije ću zvati vas da igrate sa mnom, to je protiv mene. Javit ćete mi se, ne znam, negdje na Skype ili šta ja znam. Ili možda na početku će biti ovako bez vas da mi pričate, nego kako da ja ovo odigram, vi meni recite. Katastrofa. Ušla je. Mada. Ok, ovo je bilo slučajno. Sada moram, ali neću uspjeti. Koji shit. Idemo. Jebi ga. Uglavnom, sad moramo crno baciti. Uglavnom, mislio sam, u slučaju da nastavim igrat, da vas zovem to preko Skype-a, da se dogovorimo. Pa da odmah vi govorite, da komentiramo, da se malo ovako družimo. Ali neće to biti odmah tako preko Skype-a, nego na početku ako budemo odlučiti ću ovako ja malo snimat sam. I onda ćemo uvesti taj famozni Skype i da, dobili smo ovu rundu. To te ja pitam. Uglavnom mogli bi odigrati još jednu. Što ono će još? He, kaže. Reći ćemo mi isto nešto, reći ćemo good game. Ode on, neće da igra više sa mnom. Uglavnom idemo ponovno.
Znači, ovo. Ajde. Kling. Da vidimo odakle je ovaj tu. Odakle si? Bogu iza nogu. Uglavnom, ovako mi uvijek nešto mora ući. To. Ali, džabe mi to. Kad ne mogu. A da ga zeznemo. Ovako. I onda one može pune, igrat će na prazne i nama ostaju 2 pune ubačene. To mi je stil igranja pizda. Znači, tako se ne igra. Jer evo, sad je on ubacio 2 svoje. Sad smo isti klinac, samo sam ja izgubio jedan potez. Ali dobro. Opa, ovo je neki opasan. Počeo se bahatit. Odmah ćemo mu nešto reći. Nice shot, ajde. On tu gore možete davati neke svoje komentare. Evo, faco, tu mi napucavaš, evo ti sada. Tu me zajebo. Ovoga zezno, pardon. Moram da budem pristojan. Sad ćemo ovdje da roknemo ovu. Vidite, sad je dobro full ako imate one miševe, znači, na kojima možete mijenjati onaj, kako se to zove, joj, zaboravio sam. Ono koliko vam se brzo miče miš, to je preciznost. Evo ga, faca je ubacila crno, dobili smo ga. Uglavnom, još ćemo ući bijelo. Bože, eto, level up, ono će igrati još, ali mi nećemo. Nećemo igrati još, to će biti to od ovog gameplaya. Evo, šerat ćemo ovo i reći da je snimljeno. Snimljeno. Se može to micati, ne može. Idemo, to smo podijelili. I uglavnom, eto, to je bilo to od ovog gameplaya, nadam se da vam se svidjelo. Ostavite u komentarima da li želite još da igramo. Ajmo ovo zavrtiti. I vi ćete odlučiti jednostavno ako vam se sviđa, možda bi nastavio jer ja bi vrlo rado to nastavio igrat. Parice. Tako da ništa, vidimo se u sljedećem gameplayu ili vlogu ili šta već. Do tada uživajte, pretplatite se na moj kanal ako već niste, ostavite komentar, lajkujte i vidimo se, čao!